Ovoga jutra sa nama je Jelena Vujčić, ona nam se javlja iz Amerike na Skype vezi. Halo, halo, dobro jutro, dobro veče. Dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Ja sam dobro. Divno, Jelena, moram da te pitam. Današnja štampa kaže, Amerikanci se tukli motkama, da li je to istina? Haos Sjedinjene Američke Države podeljenije nego ikad. Da su Amerikanci tukli motkama. To danas piše u našem dnevnom listu. Da li je istina ili nije? Pa, ja znam, ni američki mediji nisu prenosili toliko i pisa motkama. Kažu, pristalice Donalda Trumpa i Joea Bidena su kobile, su se u Vašingtonu, tukli su se motkama na kojima su bile okačene zastave i metalnim štanglama, a jedan čovek je i pucao, on je uhapšen, a 10 ljudi je povređeno. Ja nisam videla tu informaciju danas, ali dosta Trumpovi pristalice se buni u vezi ovih rezultata izbora, tako da naravno da postoji mogućnost da su bili nemiri u Vašingtonu. Ali ja se nalazim u Čikagu, tako da u Čikagu nisu bili nikakvi nemiri. Ovde u Čikagu je prilično mirno, doduše Čikagu je i demokratski grad i većina stanovnika Čikaga podržava budućeg predsednika Bajdena, naravno, ako postane predsednik. Kakva je trenutna situacija, ne samo u Čikagu, nego u celoj Americi što se tiče epidemije koronavirusa? Čini mi se da se ni u Americi ne stišava. Da, u Americi se ne stišava koronavirus. Građani Amerike se nadaju da će vakcine krenuti da se primaju narednih par dana. Naravno, vakcine će prvo primiti zdravstveni radnici i ljudi koji su u rizičnoj kategoriji, pa tek onda ostali građani. Negde se predviđa da će građani koji nisu u visoko rizičnoj kategoriji tek možda moći da prime vakcinu za par meseci, ali za par dana će zdravstveni radnici i ljudi koji su u, da kažemo, većoj opasnosti od korone biti u mogućnosti da prime vakcinu ovde. Približava se Božić, da li imate neke nove mere? Nemamo nikakve mere nove u gradu Čikagu, doduše ovde je već odavno sve zatvoreno. Naravno, rade prodavnice, rade shopping centri, svugde moraju maske da se nose, ali svi skupovi su već i otkazani. Naravno, skupovi doduše i na otvorenom i na zatvorenom. U restoranima ne može ništa da se jede unutra, eventualno napolju ili da se ponese za kući da se jede. Objavde je u Čikagu jako hladno pa se i ne jede napolju. Tako da, restorani su prilično prazni. Jelena, hvala ti puno. Čućemo se za par dana ponovo da nam preneseš najnovije vesti iz Amerike. Hvala ti još jednom. Naravno, hvala vama. Prijetno. Prijetno.